Bliži se početak sezone za košarkaše Spartak Office Shoes-a, koji će se u novom takmičarskom ciklusu boriti na dva fronta, naravno u Košarkaškoj ligi Srbije i u ABA 2 ligi. Tim na čelu sa trenerom Vladimirom Đokićem sastavljen upravo onako kakva je želja trenera bila ili u dovoljnoj meri, tako da se bori za najviši plasman ponovo u KLS-u i naravno da što bolje izgleda i u ABA 2 ligi. Dobro se radi, neke pripremne utakmice su odigrane, međutim određeni kadrovski problema trener još uvek ima, ali verujemo da će do početka sezone sve to izgledati baš onako kako treba. Zbog toga smo ih posetili na treningu da čujemo očekivanja i porazgovaramo sa trenerom Vladimirom Đokićem. Odradili smo nekih mesec i pol dana. Prvi deo pripreme je bio naravno naporan i težak. Išli smo na visinske pripreme na Divčibare. Vratili smo se, ušli smo u par prijateljskih utakmica, odigrali smo već u Colnoku i odigrali smo u Zrenjaninu protiv prvaka Rumunije Cluj, dve jako dobre utakmice. Sutra 12. igramo sa Megom u Beogradu, 15. igramo ovde protiv Kečkemeta, tako da već ulazimo u taj neki lepši deo za ove igrače. Trenutno imamo sitnih problema, povrede koje su lakše, ali remete nekako rad. Zglob, šaka, znači nije ništa strašno, ali nas onako remete. Nijednu utakmicu još nismo igrali kompletno. Ekipa je sastavljena, roster je tu, više dođenih igrača nema. Ja sam lično prezadovoljan, napravili smo ozbiljan tim sa visokim ambicijama i nadam se da ćemo ih ostvariti. Ove godine vas očekuje, mislim, ove takmičarske godine, a ove i naredne godine, borba na dva fronta. To je ono što je novost za neke igrače, za vas svakako ne. Kako ih pripremiti za sada? Pa da, zato smo i napravili izuzetno, po mom mišljenju, izuzetno jak tim sa 12 kvalitetnih igrača ili 13. Potrebno je da svi igrači shvate da je sezona duga, da ćemo se boriti dva ili tri čak fronta. Želimo uspeh i u ABA 2 i u KLS-u. Biće veliki broj utakmica, zahtevnih, napornih, ozbiljnih, bitnih, tako da tu smo. Svi igrači su jako motivisani, uprava prati to sve na najbolji mogući način, tako da optimisti smo svi, jedva očekujemo početak, iščekujemo početak. Videli smo prethodne sezone da je sa tribina odmah, nakon dobrih prvih rezultata, nakon vašeg dolaska pogotovo, publika odmah imala reakciju. Pune tribine, aplauzi, dobra atmosfera oko košarke, mnogo dece na terenu, rad sa mlađim kategorijama, dakle košarka u Subotici u fokusu kada je sport u pitanju, a Subotica jeste grad sportova, tako da pretpostavljam da vam to sve prija i da će vam prijati podrška navijača, nadam se. Svakako da prija, ponosni smo svi u klubu, klub je to organizovao na najbolji mogući način, koliko znam, besplatna škola košarke, Subotica je grad sporta, košarke, naravno, mi kao prvi tim, ipak koji je onako u fokusu, želimo da svojim dobrim igrama da motivišemo i decu da treniraju u što većem broju. Naravno, želimo da animiramo javnost i grad i publiku. Svi se lepo osjećamo kada je hala popunjena, što je retkost danas u Srbiji. Mislim da je simbioza i naše dobre igre i dobre atmosfere u gradu. I stvarno sam optimista i ubeđen sam da će se funkcionisati na najbolji mogući način. I mi verujemo naravno u to i evo pred sam kraj razgovora, kao čoveka koji je dugo na važnim trenerskim funkcijama, naravno u našoj reprezentaciji, u našem savezu, poznajete i dosta igrača koji su i sad u reprezentaciji seniorskoj. Kakav je ovo rezultat naše reprezentacije? Želeo bih da stvarno naglasim da su igrači poput Davidovca, poput Gudurića osvajali već i bili su evropski prvaci godište 95. Tu je i Marko Tejić koji je naš član, bili smo prvaci Evrope. Zaista to su momci koji stasavaju polako, nose igru A reprezentacije.
Sigurno je da je reprezentacija ispraćena na jedan neprimeren način. Moramo to svi da ako priznamo, nažalost Srbija je takva. Čim se izgubi neka utakmica odmah, ni podaštavanje igrača i trenera, presjeći smo svi, ogroman uspjeh, fantastična igra iz nekog trenerskog ugla, kako smo dve utakmice odigrali protiv Litvanije i Kanade, zaista onako za ovaj udžbenike, ponosni smo svi, ostaje žal što nije zlato, falilo je malo sreće, ponovo ta neka povreda, Dobrić na startu utakmice iz mog ugla, ili ja sam ubeđen da je on ostao, da bi to sve izgledalo drugačije, ali ponosni smo, presrećni smo, čestitam im ja, igrači od srca i svakim čas za sve. I evo možda jedno pitanje upravo za vas i vi možete to možda i najbolje negdje da nam rasvetlite kao ljubiteljima košarke koji nisu profesionalci nego ljubitelji košarke. Svaki uspjeh reprezentacije biva zamajac za neke nove generacije i podiže popularnost određenog sporta. Da li ste vi osjetili tako nešto i da li ovo može zaista da ponovo negdje podigne košarku kada su u pitanju mlađe kategorije? Pa sigurno da može i pamtim zaista i moje odrastanje kada sam bio dete i Kića, Moka, davno je to bilo i sigurno kada odgledam utakmicu i kada se osvoji zlato ili srebro ili bronza, nije bitno, sigurno veliki broj deca izađe na teren i ponaša, da li su to odbojkaši, odbojkašice, u ovom slučaju sigurno su izašli i imitirali Bogdanovića, Gudurića, da sada ih ne imenuje se Avramovića, zaista, tako da svaki uspjeh treba da bude propraćen i sigurno je ogroman i zamajac i potreba za novim košarkašima i novim osvajačima medalja. Ja vam želim da što više imitatora malih sutra dođe i kod vas u seniorski tim Spartaka i da pravi dobre rezultate. Mnogo vam hvala, želim vam dobru sezonu, uživajte u radu. Hvala vam, vidjet ćemo se još, mlađi, hvala puno, hvala veliko. To je to. Pazi, hvala. Eto, samo da uzmemo ovaj bukvicu. Pa da. U novu sezonu odbojkaši Spartaka ulaze i sa novim trenerom. Dobar deo igrača ostao je u klubu, ali su tu i neka nova lica. Biće zanimljivo vidjeti kako će odbojkaški klub Spartak izgledati u novoj sezoni. Ono što je sigurno jeste da ćemo gledati borbenu ekipu na čvrsto postavljenim temeljima, kao što je to bilo naravno i prethodnih godina i pod vođstvom trenera Ivice Jevtića i pod vođstvom trenera Igora Žakića, tako da će ljubitelji odbojke u Subotici verovatno imati u čemu da uživaju i u novoj sezoni. Evo na samom početku, dobrodošli u Suboticu, koju mi volimo da zovemo gradom sportova. Da li se vi osjećate tako kao da ste došli na mesto gde se sport voli i gde se dobro radi? Pa dobro, prvi utisak je dobar što tiče grada. Nemam tu neku zamerku, brzo sam se prilagodio, ajde, što tiče života i uslova generalno u sali koji su odlični. Za sad, da kažemo, aj taj neki deo, celokupan utisak je zadovoljavajući. Mislim, i dobar odgovor ekipe. Sad smo negde u posljednjem periodu već ušli u specifične stvari, u servis prijem igru. Ja tu lično nisam teo nešto mnogo da žurim, da idemo pre vremena u neke pretrano specifične stvari. Onako polako smo počeli pripremni period. Ali eto, već smo sad u toj šestoj nedelji rada gde počinje da se kristališe otprilike šta su nedostaci, na čemu treba se radi i generalno počinje sad taj neki osetljiv period nameštanja za sezonu. Mi kup igramo za dve nedelje, to jest, ajde da kažemo, na kraju one treće odavde. Tako da već je sad vreme da taj doprinos bude adekvatan na treninzi. Kakva su vaše očekivanja, ne sad u smislu rezultatski od sezone, nego evo recimo u smislu kvaliteta koji očekujete da će imati liga u novom takmičarskom ciklusu? Pa ne bih ja tu mnogo pravio razliku u odnosu na prethodne sezone. Obično neka priča ovako van sale ide, liga će možda biti malo slabija, izjednačenija. Ja apsolutno ne mislim tako, ja šta više mislim da
što se tiče nas konkretno, da će liga biti još zahtevnija, jer izrazitih favorita nema. Nema ni loših ekipa, odmah da se razumemo, i mislim da u tom smislu od igrača će zahtevati jednu konstantu, a to je ono što je najteže. I ako mene pitate, najbolji igrač i najbolja ekipa je ona koja je konstantna. Kada je neko dominantan ili kada idete negde, što se kaže, da samo da odigramo svoje najbolje bez pritiska, to je po pravilu za igrače malo lakše, opušteniji su, nema tog nekog pritiska. Mislim da u situaciji gde će dosta ekipa biti izjednačeno, da će doći do izražaja ta neka sposobnost da se podnosi pritisak kako treba i da se u kontinuitetu igra dobro. Tako da, ako mene pitate, mislim da će za našu ekipu pogotovo, ali mislim i za celu ekipu, biti jedna jako, jako teška sezona, jer jednostavno svako kolo morate biti najbolji mogući. Nema lakih utakmica, nema izrazitih favorita protiv koje ćete se opustiti i igrati svoju najbolju igru. Mislim da će kontinuitet biti taj koji će doneti prelog. Da li ste vi kompletirali u suštini igrački kadar ili se tu očekuju još neke promene do samog početka sezona? Pa što se tiče rostera, tu su svi praktično od početka, sa izuzetkom Mašulovića, Veljka, koji je u ovom trenutku sa našom reprezentacijom na evropskom prvenstvu. Takođe, u sklopu tih priprema za evropsko je bio i Andrija Vulikić. Nismo ga imali prve tri nedelje rada, možda i malo jače. Eto, Veljka nemamo još uvek, sva je prilika da Veljka nećemo imati sve do kupa, negde još sigurno dve nedelje minimum. Dobra je stvar, naravno, ja momke i pozdravljam, naročito Veljka, eto, koji je prošao na spisak s reprezentacijom, odlična stvar za njih. Biće možda malo problematično, ajde, on će doći, treba ga uklopiti, ajde, treba negde uigrati ekipu, u ovom trenutku smo bez njega, a ove sezone on bi trebao da ima jednu značajnu ulogu, tako da, nažalost, mislim, na sreću ili nažalost, on je s reprezentacijom, kažem, dobra stvar, ali treba će nama verovatno malo vremena da ga uklopimo i da se svi, onako što se kaže, uklavirimo, tako da, Biće tu izvesne problematike, jel, da sve to legne na svoje mesto, ali u ovom trenutku ekipa radi dobro. Bez njega smo, momci odgovaraju na zadatke. U treningu je to dobro. Eto, počeli smo sa prvim pripremnim utakmicama. Ja nisam zadovoljan kako ti izgleda na utakmicama. Jednu smo dobili, jednu izgubili. Ali što se tiče rada na treningu, nemam zamerku, eto, najveća mi je zamerka ta velika disproporcija između toga kako smo trenirali i kako smo odradili utakmice. To je nešto čime ćemo se baviti i što ćemo gledati da ispravimo. Što se odbojkašica tiče, negde je opšta ocena da je prethodne sezone popravljen utisak, odnosno da je odigrano čak i iznad određenih očekivanja, tako da u ovoj sezoni trener i igračice, u ovu sezonu trener i igračice sa pravom ulaze puni optimizma. Liga otprilike slične snage kao i prethodnih sezona prema oceni trenera, tako da će u stvari u mnogome rezultati zavisiti upravo od toga kako će raditi na treningu odbojkašice Spartaka i kako će se pripremiti i odnositi prema igri. Dobra atmosfera pred početak sezone. Razgovarali smo naravno sa trenerom. Pre sve hvala za čestitke za prošlu sezonu. Ono što je bilo nama jako bitno da se klub stabilizuje, da se ekipa stabilizovala i da smo izneli maksimum. Znači, meni to kao treneru je uvek cilj, da najbolje iznesemo kako na mentalnom planu, fizički, tehničko, taktički, ekipa da zna da se odazove za najviše ciljeve. Što se tiče ove sezone, naše ambicije su veće i to ne krijemo uopšte. Mi smo to rekli u najavi za sezone, da su ambicije veće, da probamo da budemo među četiri ekipe. To bi nam bio cilj i, mislim, nagrada za ovaj dugogodišnji rad. Mislim, imamo jedan dobru selekciju od prošle godine i dobar zalet imamo i za ovu sezonu. Naravno, hoću da kažem da dosta selekcije ekipe traje još uvek, znači roster nije još ovaj za ovu sezonu trenutni.
ali mislim da ćemo u narednom periodu nadopuniti roster i zaista nas čeka jedno izuzetno, izuzetno zanimljivo prvenstvo, da moram da kažem da je Pazova već sada na ovom pripremnom turniru je pokazala zaista da najozbiljnije moramo da je shvatimo i da je glavni pretendent za titulu, kako osvajanje titule, tako i nacionalnog kupa. A nama je zaista da se uzdignemo, da podignemo nivo svesti, da podignemo nivo motivaciju, kako i organizaciju kluba i da probamo da budemo među četiri. To nam je zaista prevashodni cilj. Mislim da uz dosta selekciju koju ćemo da izvršimo, da ovaj tip ekipa da je sposobna. Već sada mi se čini da je ovaj tim jedan dobar miks mladosti i iskustva. Uspeli ste jednostavno da napravite takav roster, verovatno potpuno ciljano. Šta će značiti ovim mlađim igračicama pogotovo i koliko očekujete od njih u ovoj sezoni, što pored sebe imaju neke iskusnije koje će im pomoći ove godine? Pa jeste, mi imamo dve kadetske reprezentacije koje su ove godine odigrali svetsko prvenstvo. Imamo dve juniorske reprezentativke koje je jedna igračica odigrala Balkanijadu i sticaja raznih okolnosti i nesretnih okolnosti zbog povrede nije mogla da ode naš tehničar Bajić Jelena da ode na svetsko prvenstvo. Međutim, imali smo jednog predstavnika Ramazović Anu i moram da kažem da na ovo i probamo da znači kostur tima, naravno jako nam je bitno da i iskusne igračice, pored Slađane Erić, pored Tanje Matić, pored Jeković Ane, očekujem još koju stariju igračicu i sa tim nekom mešavinom mladosti, ali mogu slobodno kažem i iskustva, i starosti, i rutine iskustva, da možemo da računamo zaista ove godine najbolje igre i najbolje rezultate. I evo, pred sam kraj trenirate, pa vas neću mnogo zadržavati, negde ste u prethodnim odgovorima i to i sami pomenuli. Biće jaka liga, kakva su vaše očekivanja u odnosu na prethodnu sezonu? Zahtevnija liga ili sličan kvalitet? Moram reći da se ne računajući tu Pazovu koja je pretrpila neke minimalne promjene, koja je već dugi niz godina, 10-11 godina ima svoj sistem, to se, kažem, opet vidjelo i prošle godine, a vidjelo se već i sad ove prošle nedelje na našem turniru. Mislim da tu među ekipama tipa Zvezde, Lajkovac, UB, Tent, Partizan, Spartak, mi kao Spartak, mislim da je tu treba naći neku trenutnu inspiraciju, neku dobru seriju, ekipa koja tu bude manje grešila i manje oscilacije imala, mislim da tu ekipa može da računa na jedan visoki plasman pred play-off. Ja se iskreno nadam i trudit ćemo se izvesti negdje da tu budemo mi. Zaista imamo dobar rad, dobru radnu energiju, radnu atmosferu, imamo dobru atmosferu unutar tima. Mislim da to treba da umnožimo, u toku prvenstva, da to razvijamo i da podižemo na još više nivo, jer nije dovoljno, znači nije ista energija, isti pristup, ista rutina, ista igra, početak prvenstva, sredina prvenstva i kraj prvenstva. Mi tu negde moramo da pronađemo jako dobar balans i ja kao trener moram da pripremim jako dobru ekipu za te najveće izazove. Najlepše hvala i želim vam da uspete u svojim nastojanjima. Hvala i vama i očekujem vas na utakmici i hvala što ćete nas pratiti ove godine.